Odlično, uključio sam da se snima, to mi je bitno zbog teksta. Ajde, krenemo izvanično. Dobar dan svima. Dobrodošli na Pop Forum razgovore. Ovo su četvrti. Tema je slam poezija iz Srbija. Naravno, već smo se upoznali, evo sad ću samo da uključim Elenu. Mi smo se već i upoznali i... Zdravo. Ćao, Elena. Zdravo. Ali evo da predstavim i ovako zvanično zbog portala, odnosno zbog teksta koji ide. Današnja tema je jedna specifična, atraktivna forma umetničkog izražavanja, koja igrom slučaja dolazi sa one strane bare, kako se to popularno kaže, ali koja je eto, ovde na ovim prostorima dobila svojevrsni pečat, slam poezija. I ja sam smatrao da, eto, kao neka vrsta i teoretičara i slično, najbolji efekat ove teme mogu da ostvarim upravo ako pozovem, kako ja to mislim, najbolje predstavnike slema u Srbiji, a tu je svakako bilo povezano sa organizacijom Poezin i mojim starim kolegom Milanom Mijatovićem, kome se zahvaljujem na pomoći, animiranju i svemu, osnivačem Poezina, po meni glavne organizacije na ovim prostorima, verovatno i šire, koje se bavi promocijom, afirmacijom i na kraju treba produkcijom vezano za slam poeziju. Tu je i gospođa Simonida Banjeglav, koju smo predstavili kao najbolju slamerku Srbije 2016. godine, što ovako prilično dobro zvuči i smatram da je opravdano. I Nenad Ignjatović, ja sam ga predstavio kao dobitnika, tako, naravno slemer, dobitnika nagrade, ali morali smo tačno da kažemo, znači šesto mesto na evropskom slam prvenstvu, što takođe dobro zvuči. Ja se nadam, evo tu nam je i gošća Elena iz, samo da je uključimo, ja stvarno ne znam. Elena, uključi video. Da, i ves tu misline te. Dobro je. Zdravo na site. Da. Inače, Elena učestvuje u organizaciji Svetskog slam šampionata, može neke stvari na tu temu. Odlično. Ja predlažem da prvo krenemo znači od toga šta je zapravo slam. Ako ovako sad kažemo običnim građanima ili slično slam, ima tu puno asocijacija, znači za one malo alternativnije, urbanije, ima tu asocijacija na slam dance, znači čuvenu igru vezanu za punk svirki ili slično. Potom za, evo, to je sada popularno u Srbiji, za one koji prate tenis, Grand Slam, veliki udarac, odnosno kada osvojite sve ove glavne turnire, neki eto, žargonski prevod bi bio, znači, neki udarac, prasak, znači, kako je to poezija koja udara? Šta je zapravo slam po vama? Pa, izvolite. Pa, ko će prvi? Ajde, Milane. Ajde, tebe smo i prvo zistavili. Izvoli. Može se reći da je reč preuzeta iz basketa, a delimično iz stripa, zato što slam znači zalupiti, tresnuti, a u širem smislu podrazumeva rušenje neke konvencije, rušenje nekog tog akademskog pristupa poeziji gde ljudi čitaju jedni drugima polutihim glasom, krajnje nezanimljivo. Dakle, slam je revolucija u načinu na koji se izvodi poezija, a može se reći da je slam veština usmenog izražavanja, dakle, veština usmenog izvođenja poezije. Kao što znamo, još poezija prvobitnih naroda, primitivnih naroda, bila je usmena poezija. Usmena poezija je početak svega i slam je na tom tragu. Usmena poezija, veština izvođenja poezije, performans. Poezija koju mi pišemo može biti i ljubavna i politička, može biti i autobiografska. Potpuno je nebitno
koje mi teme koristimo kada pišemo našu poeziju, već je bitan način na koji mi tu poeziju prezentujemo publici, način na koji mi tu poeziju izvodimo publici. Znači, slam nije revolucija u načinu na koji se piše poezija, nego je revolucija u načinu na koji se izvodi poezija da bude zanimljiva publici i zbog publike se izvodi. I publika na neki način učestvuje u tome, dobacuje, komentariše, ako je se dopada, ona će da dobacuje slemeru, bravo, ako se ne dopada publici, onda će ona da negoduje. Tako da publika u čitavom tom procesu nije samo nemi posmatrač, nego i učesnik performansa. Tako da ukratko možemo reći da samo značenje i odrednica slema, ugrubo rečeno, upravo podrazumeva to. Ako hoćeš, možemo da pričamo, ne znam, dalje, ili ti da postaviš neko pitanje. Da, ili... da. Evo ja pozivam i druge da dodaju, ovaj neko svoje viđenje. Ja ću samo, znači, opet ponavljam i sada ovako šire, ti podaci će, kažem, biti posle predstavljeni na portalu Poezijin. Inače, ima jako lepo predstavljene tematske tematski sadržaj vezan, znači, i za istoriju i, da kažemo, teoriju slema. I baš ovo što je pričao Milan i što je vezano, ja sad, eto, po neku rečenicu ću i pročitati, znači, slem upravo i uključuje performans kao jedan od ključnih stvari, ali uključuje i zajednicu i publiku. Znači, bez toga zapravo nema pravog slema, je li tako? Nema. Znači, potrebna je zajednica srodnih duša koja nastaje u susretu pesnika ili pesnikinje sa publikom. Znači, jako je bitan taj susret. O tom susretu je govorio i Grotowski. Bez tog susreta između publike i izvođača na sceni ne postoji pravi performans. To je jedna živa stvar nastaje kao sabornost, kao zajednica publike i umetnika na sceni. Simonida, Nenade... E, to nije ništa novo, vidi, ja to gledam iz vremena još guslara koji su vesti saopštavali, jel, zajednici, pa nije bilo štampe ili televizije, pa su na taj način saopštavali, tako da to nije nikako nova pojava, to je sasvim u redu i tradicionalno, jel, u duhu ljudske zajednice, koliko se može pratiti kroz istoriju. A i ovo, koliko je pomenuo Milan, obredi su bili zapravo sinkretički, jel, formirani, znači muzika, ples, gluma, sve zajedno, poezija, sve. Tako da je zapravo slem poezije samo logičan nastavak, možda je malo uz pomoć ovih tehnologija malo unapređena i uz pomoć pojave kafića i klubova. Eto, inače je to klasično nešto još od nastanka poezije uopšte. Klasičan oblik deljenja stvaralaštva između publike i lično stvaralaca. A što se mene lično tiče, ja zapravo nisam na najbolji način tumačila šta je slam poezija kada sam prvi put videla neki konkurs na internetu vezano za takmičenje u slam poeziji. Prilike sam shvatila da je zaista bitnija sadržina. Nisam ni znala za ovaj moment izvođenja koliko je on bitan. I prvi put sam se s tim srela 3 dana pre nego što ću da izađem na to prvo svoje takmičenje, zapravo u Poletu, u Beogradskom klubu Polet. Milan je tada organizao Poezin i posle toga sam izašla na takmičenje i pobedila. Tek onda sam videla šta je u stvari, na što u stvari ljudi misle kad kažu slam u Srbiji bar. Tako da, ali generalno sva poezija, ova klasična poezija je postala dosadna, to nema ni čitalaca, ni izdavača zainteresovanih, tako da su ljudi morali da se pobrinu, da nešto učine i eto, ovo bi možda bio dobar put da postane zanimljivije i za publiku i za srednjoškolce, da kad čitaju lektiru da ne preskaču i da ne zaobilaze poeziju. Ja ću se nadovezati na ovo što ste rekli, Simonida, i to će biti zapravo uvodi u, ajde da kažemo, sledeće pitanje koje je vezano za istoriju slema. Opet se pozivam naravno na vrlo informativni sajt Poezijina, gde je predstavljen tekst Marka So What Smitha,
osnivača Slema. I on je rekao, evo, ovo mi je baš ostalo u sećanju, zabeležio sam, analizirajući dosadna čitanja poezije ranih 80-ih, zaključio sam kako da se napravi bolji mamac za publiku. Pa je onda on krenuo sa analizom, kažem, ajde da ne prepričavam sve, nego da dođemo u razgovoru do tih nekih interesantnih stvari i pokušao da napravi nešto drugačije. Znači, njemu se jednostavno, njemu kao pesniku i slično, to mu se učinilo dosadno. Znači, klasično, hajde da kažemo, klasično književno veče ili tako. Pa, hajde da krenemo i se pričamo samo i toj istoriji Slema. Znači, to je definitivno vezano za Marka Smita. Jeste? Da, ovo je upravo taj tekst. I njegov pokušaj da u Čikagu tamo 84. godine, eto, ima i taj podatak, u jednom klubu napravi nešto drugačije. Milane, Nenade, hoće malo teorije Slema da predstavljaju. Ja bih pokušao, eto, izvinjavam se Nenadu, ali ja bih pokušao da kažem šta je sama duša Slema. Zašto je uopšte Slem nastao? Slem je nastao kao mogućnost saradnje između pesnika i pesnikinja. U tom pesničkom svetu svi neguju neke svoje lične sujete. Svako želi da bude najbolji, da bude šampion, da bude nagrađivani pesnik, nagrađivana pesnikinja, da ima zasluge, da ne znam, uđe ne znam, u akademiju ili da dobije neke druge beneficije. A Slem je sve obrnuto od toga. Slem podrazumeva zajednicu ljudi koji rade na kreativnom delu, koji pokušavaju zajedno da dođu do cilja bez ličnih sujeta, kroz neku vrstu sabornosti, a ta sabornost postoji na ovim balkanskim prostorima i u filozofskim delima i u verskim i u religioznim delima i svuda na svetu, znači pominje se sabornost kao reč, gde ljudi zajednički pokušavaju da dođu do neke cilje. Neki koreni Slema su timski Slem. Slem je nastao kao timski Slem gde je više pesnika na sceni nastupali su zajedno. Znači 4 ili 5 pesnika se popnu na scenu i izvode poeziju recimo jednog pesnika i svako se trudi na drugačiji način da izvede tu pesmu. Svako se trudi da koristi drugačiji stil. I kada je počeo Slem, u samom početku Slema to je bilo bogatstvo različitih stilova, bogatstvo različitih izvođenja poezije na sceni, gde je svako bio drugačiji instrument. Znači kao džezeri, kao muzičari na sceni, svako svira drugačiji instrument, svako je priča za sebe, a opet svi zajedno tvore umetničko delo, tvore pesmu, tvore kreativni čin. I zato je bitno pomenuti da je Slem upravo to, neka vrsta susreta, zajedništva, sabornosti i ono što se kasnije desilo, ta komercijalizacija Slema i potreba da se Slem stavi u neke okvire, bilo da je to takmičenje, bilo da je to 10 najboljih, samo je doprineo tome da taj pokušaj je propao, ali zapravo postoji jedan pokušaj komercijalizacije Slema u smislu 15 najboljih ili 20 najboljih, gde će isti neki šampioni da se vrte na sceni i gde će da postoje oni najbolji i najgori. Ta ideja nije prošla, ta ideja je, ajde kažemo, došla glave hip-hopu i repu. E sad, za Slem još ima nade, jer negde smo shvatili, razumeli da to nije dobro i da samo kroz zajednički rad, gde niko sebe neće stavljati u prvi plan, možemo da napravimo jednu scenu, scenu koja bi bila dobra i za publiku, i za umetnike, i za sve one koji uživaju u tome da izađu uveče, dobro se provedu, opet imaju neki umetnički doživ. Tako da, eto, pokušao sam neki način da dotakne samu dušu Slema, ne znam da li sam uspeo, ali suština je znači u tom nekom druženju. Sve je krenulo kroz jedno veliko druženje, to su bili drugari,
koji su zajednički nastupali, koji su imali svoj ansambl, svoju pozorišnu trupu i koji su kombinujući pozorište i kombinujući poeziju napravili jednu grupu ili jedno društvance koje je pravilo žurke i koje je kroz te žurke, kroz ta dešavanja doprinosilo da ljudi kad dođu tamo budu srećni i zadovoljni, da dožive nešto što inače ne bi doživjeli na dosadnim akademijskim čitanjima poezije. Tako da eto, to je neka duša Slema. Nenade, izvoli. Ja bih dodao da zapravo Slem podrazumeva na neki način vraćanje toj usmenoj tradiciji, ali sa druge strane i oslobađanje tih čvrstih elitističkih stega, da je poezija isključivo namenjena samo eruditama i nekima koji ljudima iz akademske zajednice. Stoga je vrlo bitno u Slem poeziji da je ona zapravo dozvoljena svima da je izvode bez osuđivanja na bilo koji način koji sam Slemer pripremi. Stoga i jeste ta neka parola Slem poezije, vratimo poeziju narodu. Između ostalog, pomenuo bih sada izašao zbornik poetarima koji se zove upravo Poezija narodu, koja je, da kažem, bratska organizacija Poezina. Sa druge strane, Slem je jako bitan sa te strane, s aspekta što izvođač nije samo interpretator svog dela, već on na neki način, pre svega, naravno, pisac, režiser koji učestvuje u tome kako će izvesti poeziju. I ona jeste zapravo interaktivni žanr u poeziji, tačnije u umetnosti. Često se u Slemu uvode i muzički instrumenti i razni performansi, da li iz strane jednog izvođača ili, kao što je Milan pomenuo, više izvođača koji izvode jednu pesmu nečiju ili pak naprave neki miks na određenu temu, da to izgleda kao jedna zajednička. Hvala, Nenade. Ja bih se samo vratio, Milan je malo prepomenuo nekoliko stvari koje su meni, da kažem, probudilo sećanje. Zapravo, prvi neki susret sa Slemom bio je upravo na, to se zvao Refrakt, regionalni festival alternativne kulture tamo 2002. 2003. Ovako, interesantan je bio festival jer se mrežno radio, znači Beograd, Kragujevac, Zrenjanin i još par gradova i programi su kružili. I kao što je Milan rekao, grupa drugara, to je bila grupa, zapravo oni su bili iz regiona, iz Hrvatske. Ja sam tek posle video i u Kragujevcu u SKC-u da tu ima Slemera koji su se pridružili, ali bilo je tu baš par anegdota. Znači, grupa se zvala Kofer ili nešto tako, imali su jednu vrlo interesantnu pozorišnu predstavu, eto i to pomenjem, danas je ipak i Svetski dan pozorišta, a ima tih nekih, da kažemo, linkova. Sami su izvodili, znači kao Slemeri, izvodili su poeziju, i što je interesantno, imali su čak i bend. Imali su bend vrlo zanimljivog naziva Zvonko i Gradski ured za kulturu. Znači, napravili su parodični punk band, a Zvonko je neki lokalni, kako se to kaže, glavni za Gradsko veće za kulturu, koji odlučuje na konkursima, i pošto je valjda nije odobrio projekat, oni su iz šale napravili po njemu band. Šta je bilo interesantno? U toj grupi Slemera sam na primjer, tad primetio, mi ga na prvu loptu uopšte nismo prepoznali, znači sa našim ovde domaćim Slemerima, bio je i Mile Kekin, koji je posle postao mega zvezda regionalna, kao pevač grupe Hladno pivo i slično. Mile je, znači, krenuo i izvodio sa drugarima poeziju, baš kao što vi pričate. Sada, kad smo kod forme, Milan mi je opet nabacio neku vrstu šlagvorta, zapravo pomenuo je prvo džez kao improvizaciju, pravio je neko poređenje sa muzikom, a onda je pomenuo i hip-hop, odnosno repere. Meni su nekako tih muzičkih formi zapravo reperi, odnosno hip-hoperi, ili kako se već zovu, nekako najpribližniji Slemu, pogotovo oko onoga što se zove
ja sad kažem, nisam baš neki veliki poznavalac te muzike, ali pratim je, dopada mi se. Kako beše, freestyle, kada krenu i da improvizuju, pa i sami smišljaju rime, nekako mi je ta vrsta muzike najsličnija slemu. Sad, da li se varam ili ne, ipak i to su pesnici, je li tako? Znaš kako, hip-hop i rap su nastali mnogo pre slam scene. Mnogo pre slam scene. Znači ti se baviš muzikom i znaš, početkom 80-ih i pre 80-ih formirala se ta neka prva hip-hop scena koja i tekako imala neke angažovane političke tekstove. Tu su, znači, postojali su grupe i udruženja koje su se vezivali za taj crni politički pokret, Public Enemy i mnoge druge grupe koje su i tekako bile angažovane, i taj rap tada je imao dubinu. I čitav hip-hop je nastao kao kultura, kao jedna velika kultura koja obuhvata, ne znam, i grafite, i ples, ulični ples, i repovanje, tako da kad govorimo o hip-hopu, govorimo o jednoj sveobuhvatnoj kulturi koja je postojala pre bilo kakvog slema, pre bilo kakvog Mark Smitha. Međutim, šta se desilo sa tim repom? Rep se komercijalizovao tamo negde, verovatno 90. godine ili možda još ranije, krenuo je u neku žestoku komercijalizaciju i sada većina repera samo peva, ne znam, o kučkama, o novcu, o kriminalu, o zlatnim kajlama. Sve to je izgubilo neku dubinu, angažovanost, utonulo u neki jezivi primitivizam, čast izuzecima. Čast izuzecima, zato što i dan danas postoje neki izuzeci koji zaista su na toj liniji da rade duboke i angažovane tekstove. Slam je nastao u jazz klubu, znači nastao je, vezuje se za jazz klubove i kada je nastao tamo neke 84. pa kasnije 86. kad su imali nastupe i ostalo, Mark Smith, koji je veliki ljubitelj džeza i koji obožava džez, palo mu je na pamet kad je video džezere na sceni, kako nastupaju, kako svako svira drugačiji instrumenti, kako svi zajedno deluju kao uhodana skladna celina, pomislio zašto ja ovako nešto ne bih uradio sa pesnicima i pesnikinjama. Zašto ne bi pesnici i pesnikinje bili kao neki tim, kao neka ekipa koji kao uhodani džezeri, svako je drugačiji instrument na sceni, svako ima drugačiji stil, a svi ti različiti stilovi tvore veliki kreativno delo. To je bila neka ideja Mark Smitha. Naravno, slam se nastavlja na tu tradiciju spoken word. Tu je Jill Scott, Heron i ostali, a opet taj spoken word i tekako je povezan sa hip-hopom. Hip-hop i spoken word, zna se, to je zapravo bukvalno dve grane na jednoj debeloj grani. Znači, to je nešto što ne može jedno bez drugog. E sad, slam je nastao kao neka prečišćena forma, kao, ajde da kažem, neka podvrsta spoken worda, koji gde su pokušali da napravi neka pravila i neki sistem, ne znam, i takmičenje i bodovanje i, ne znam, 4-5 minuta traje izvođenje na sceni. Pokušali su da naprave jednu scenu koja ima neke sportske elemente, koja nije toliko ideološki vezana, ne znam, spoken word je više bio vezan za politička prava crnaca, za crni nacionalizam, za Black Panther i ostalo, dok je slam kao neka prečišćena forma više bio neka umetničko-sportska disciplina, gde se ta takmičenja nisu doživljavala kao nešto ozbiljno, kao nešto što je jako bitno. Slameri su se sprdali sa onima koji su previše ozbiljno doživljavali ta slam takmičenja. Ali slam sam po sebi je nastao kao jedna, već ponavljam ponovo, zajednica drugara, gde su pokušali da izgrade neku novu scenu, neka nova pravila koja bi bila uzbudljiva, zanimljiva, gde bi ljudi jednostavno doživljavali nešto što ne mogu da dožive svaki dan. Tako da, eto, to je ta neka razlika, to su te neke finese. I sada, pošto mi imamo veliko iskustvo gledajući kako se razvijao hip-hop, kako se razvijala rap scena, treba da se potrudimo da ne upadnemo u tu zamku komercijalizacije, 15 najboljih i ostalo, nego da ostanemo na tom nekom putu razvitka scene, razvitka jedne velike umetničke scene gde za svakoga ima mesta. Tako da, eto, to je neko moje viđenje stvari. Mi smo sad pomenuli nastanak, kažem, eto,
džez klubovi 80-ih godina i slično, osnivači su hteli da naprave nešto sasvim drugačije. Nekoliko puta je pomenuta u smislu prezentacije i forma takmičenja. To je nastalo naravno tada, ta forma, rekli smo za prezentaciju, za razliku, znači kao dodatnu vrednost, performans i slično, ali takmičenje. U tim prvim slam nastupima, znači pričamo još o toj jazz sceni, odnosno tim klubovima, bilo su takmičenja. Kakva su slam takmičenja? Opet se pozivam na, znači, šire informisanje na sajtu Poezina, ali tamo su bukvalno vrlo precizno navedene propozicije, ima tu i voditelj ili, kako sam video, domaćin večeri MC, koliko njih izlazi, da li se pušta prvo slabiji pesnik, jači, znači sve do vrednovanja samog. Pa hajde o tim takmičenjima, ona su očigledno sastavni deo scene, a i ovde imamo i slemere koji su najavljeni kao eto, laureati na raznim takmičenjima i slično. I sam Poezin na kraju krajeva organizuje takmičenje. Ajmo znači o takmičenjima slemera. Pa eto, ja bih voleo da Nenad Ignjatović kaže svoj doživljaj kada je bio na Evropskom slam takmičenju u Mađarskoj, kako je sve to izgledalo. Mislim, ja mogu da pričam o takmičenju sa tog nekog istorijskog aspekta, šta je uopšte značilo takmičenju u početcima slema kao jedan vid zabave koje nije previše ozbiljno doživljavano od strane samih slemera, nego je bilo mogućnost da se popuni još jedan sat vremena da ljudima ne bude dosadno. Dakle, mogu da kažem da to slam takmičenje sa svim tim pravilima trebalo je samo da podigne uzbuđenje, da podigne adrenalin, a da ne bude samo sebi svrha i da ljudi uobraze da je jako bitno da li je neko šampion, da li je neko prvi, drugi, treći. Nego se uvek to završavalo sa nekom šalom i uvek se dešavalo da neko se iznervira, da je neko jako nezadovoljan što nije osvojio prvo mesto, onda su se svi zezali na njegov račun. Svi su mu se smejali kao haha, vidi, naljutio se što nije osvojio prvo mesto. Doživao je sebe previše ozbiljno. Ali hajde da ostavimo to. Ja bih voleo da čujem, znači, mog drugara Nenada Ignjatovića, kako je bilo u Mađarskoj, kako je doživeo taj evropski slam šampionat, kakvi su njegovi utisci. Mislim da je to jako bitno da se čuje u ovoj emisiji. Može, hvala. Ja sam, pomenut ću da sam učestvovao na evropskom prvenstvu u Budimpešti 2018. godine. I zaista to takmičenje je besprekorno dobro organizovano i ja sam se zaista iznenadio koliko je slam popularan u Mađarskoj, ajde u odnosu na Srbiju, bar da kažem. Generalno oni imaju nekoliko klubova i nekoliko slam organizacija u samoj Budimpešti koji su veoma aktivni i svako njihovo slam veče podrazumeva minimum 30 izvođača. Što se tiče samog takmičenja i tih propozicija, one se razlikuju naravno od takmičenja do takmičenja. Što se tiče ovog slam šampionata u Mađarskoj, mi smo imali te propozicije da smo ocenjivani od strane četvoročlanog žirija. To je bila delegacija iz Amerike na čelu sa Bob Holmanom, koji je osnivač slam scene u Njujorku. Dakle, četvoro je već bilo ljudi iz žirija koji su učestvovali i u polufinalu i u finalu i superfinalu, s tim što je peti član žirija bio neko iz publike, dobrovoljac. Recimo, to se takođe neguje u slam sceni, da i samim tim početcima, to može Milan kasnije reći, da su zapravo na mnogim takmičenjama celokupni žiri zapravo je bio iz publike. Dakle, nasumični ljudi koji se jave ili na taj način ne bi moglo da se naprave neke kao... To je neki način da se napravi zapravo onako neki objektivan stav nasumičan iz publike. Jer rekli smo da je slam interakcija između izvođača i publike. Što se tiče sad ovih propozicija, ocenjivalo se... Dakle, svaka pesma se ocenjivala od 1 do 10... uključujući decimale, ocena
nije se računao zbir konkretno, već prvo najviša i najniža ocena se otpisuju i onda ove u sredini se sabiraju. To ja mislim da je usvojeno, čini mi se da je u bejsbolu ili tako negde, ne znam, ja u nekom sportu se na taj način ocenjuje. U svakom slučaju, na ovom takmičenju učestvovalo je 22 slemera iz Evrope. U finale je prošlo 10, u superfinale 6. To je organizovano u 2 dana, dakle polufinale je bilo u jednom klubu, nakon 2 dana je bilo finale i superfinale. Sad, sa druge strane, postojao i glas publike, s obzirom da je išao live stream takmičenja, u polufinalu je otvoreno na toj platformi kao glasanje, gde bi jedna osoba bila nagrađena glasom publike koja je najviše podržao određenu osobu. Sa druge strane, često se u slam poeziji uključuje faktor buke. Dakle, da bi se upravo stvorio taj adrenalin između publike i izvođača, pa često jedan od parametara ocenjivanja bude buka izračunana u decibelima. Misliš na reakciju, je li tako? Reakcija publike. Da. Kako reagira? Da, da, da. Da, mislim buka publike i sad to je na neki način faktor koliko je slemer u tom trenutku osvojio publiku i način na koji je izveo svoju poeziju. Sad, šta bih dodao, što se tiče propozicija u Budimpešti, u suštini je tako bilo, dakle, srednje 3 ocene se sabiraju i onda na kraju se sabiraju, 2 kruga je bilo u polufinalu i onda te 2 puta srednje ocene se saberu i 10 ljudi je odlazilo u finale. Odlično. Mene sad zanima taj prelaz, odnosno kad je da kažemo ekspanzija iz čikaških klubova, jazz klubova, ti sad pričaš o evropskom, Milan ovde organizuje takmičenja, Simonida je takođe proglašena za najbolju slemarku Srbije 2016. Znači, moralo je da prođe taj neki, u stvari moralo je se desiti neki inicijalni moment, taj neki veliki prasak, slam, udarac, kada je slam počeo da se širi. U ovom drugom informativnom tekstu, tu ima toliko država gde su navedene scene da ja sad ne mogu da pročitam, evo, bukvalno nema, znači i Evropa i Azija, on se jednostavno primio, da kažem. Pa, mene zanima moment primanja u Srbiji. Znači, evo, ja sam pomenuo taj neki prvi dodir i opet je tu bila kombinacija, znači, ali dobro, to je zajednički kulturni prostor, bar ga ja tako smatram. Početak 2000... Kad se na ovim prostorima primio slam? Kad su krenula ta prva dešavanja po klubovima? Kad su slemeri krenuli da se druže, kako je to Milan rekao, pošto sve iz toga proističe. Ali pre toga samo, pre toga. Zvolite. Da, pa, prosto da napomenem, meni je žao kad se to tako strogo deli, znaš, slam poezija i ova klasična poezija. Nije to toliko strano jedno drugom, nije neprijateljski nastrojeno jedno prema drugom. Znači, postoje, da kažemo, klasični pesnici koji te kako naprave ovaj slam doživljaj na svojim nekim promocijama, književnim večerima. A naravno, postoje i oni koji sebe smatraju slam pesnici, pa ne bude to ništa, bude potpuno klasično. Znači, u tom smislu, ne bi tako strogu podelu pravili, bila potrebno da se pravi između slam poezije i ove klasične poezije. Naravno, što se tiče klasične poezije, mnogo je dosadna i glupa, vrlo često, ali to ne znači da je sva kompletno takva. U tom smislu, zato se izdvojili ovi ljudi koji više nisu hteli da učestvuju u tome, u tim zaista dosadnim večerima, pa su krenuli da organizuju nešto zanimljivije, aktivnije, ali i tu može da se desi da bude nešto dosadno. Tako da ne bih se složila da treba tako strogo ograničiti klasičnu akademsku poeziju od slema. Može da bude vrlo da ide ruku pod ruku i može da lepo sarađuje i može da donese neki treći mnogo bolji rezultat.
nadam se da se razumemo. Ja bih samo dodao na to, dodao bih na ovo što Simonida priča. Pre neki dan je izašao intervju sa Goranom Živkovićem, srpskim slemerom iz Niša. On je rekao za sebe da on nije samo slemer, nego da je i pesnik koji je učestvovao na raznim književnim konkursima, dobijao razne književne nagrade, da se promovisao i na drugi način, a ne samo kao slemer. I napomenuo je da danas se dešava jedna interesantna stvar, a to je kada je počeo slem, to je naravno bilo iskakanje iz nekih akademskih okvira, protest protiv jedne akademske scene koja je bila učmala i beživotna. Ali sad se dešava jedna sasvim druga stvar, pošto je slem scena uspela da se razvije u čitavom svetu. U Americi nećemo ni da pričamo, nego u čitavom svetu je slam scena zaživela. Ja imam kontakt sa afričkim slamerima, nećete verovati, u Africi oni imaju fenomenalne festivale, fenomenalne slam organizacije koji su možda na mnogo višem nivou nego ovde u Evropi. Postoji jedna jaka i moćna slam scena i postoji akademska scena. Ono što se dešava danas, to je da te dve scene se približavaju jedna drugoj i da polako se brišu granice i briše se ta jasna granica gde počinje akademska scena, gde se završava slam scena, gde počinje slam scena, a gde se završava akademska scena. Znači, ono što će se desiti u budućnosti, doći će do sinergije te dve scene gde više neće postojiti ni akademizam u tom nekom strogom obliku koji isključuje alternativnu poeziju, alternativne forme, underground, jedan drugačiji pogled na svet koji se ne zasniva na tome da te država prizna, da te grad prizna, da te priznaju određeni uvaženi pesnički krugovi. Znači, taj akademizam će se promeniti. Već sad se menja. A isto tako i ta slam scena polako, ali sigurno izlazi iz tih nekih okvira da je čisti underground. I ta slam scena ulazi u institucije. U Francuskoj je slam ušao u škole, u osnovne i srednje škole. Đaci mogu da biraju da li će kao predmet da pohađaju slam. U Francuskoj je ušao u institucije, na fakultete, na akademije, svuda. Tako da je kod njih slam postao program, državni program. To će se desiti i kod nas, kad tad. Tako da sve te granice na neki način se brišu i verujem da će doći do jedne velike scene sa raznim varijacijama, sa razlikama, sličnostima, bogatstvima, neka raste hiljadu cvetova, što bi se reklo, i svi ćemo međusobno sarađivati. To se već sad dešava. To je budućnost. Ok. Sjajna observacija, naravno, i od tebe, Milene i Simonide. Samo me zanima, znači, opet taj neki tajming, kada je ovde na ovim prostorima krenulo, kada su krenula klasična slam dešavanja? Pa evo ovako, ja sam to proučavao, kontaktirao sam razne krugove po tom pitanju, ljude koji su pre mene se bavili tim stvarima. Neki rani početci, ti si već pričao o tome, su 2002. godine. Znači, 2002. godine bio je taj prvi slem u Beogradu, u Domu omladine Beograda. Tada su nastupali iz Hrvatske Janko Mesić, onda Mario Kovač, došla je probrana ekipa iz Hrvatske, iz Zagreba i iz drugih gradova po Hrvatskoj, nastupali su stranci, neki stranaci u zanosu udario mikrofon u pod, pa Tonac je malte ne hteo da ga bije iz Doma omladine Beograda, kaže, tako možeš na zapadu da bacaš mikrofon, ovdje je to skupo, nemoj to da radiš. I to prvo slam takmičenje u Domu omladine Beograda 2002. je prekršilo sva slam pravila koja postoje. Tada je pobedio Ivan Tobić, Tobić, idol mladih, poznat po svom angažmanu u Kornetu. On i Pavle Ćosić su radili 90. godine razne stvari. Imali su sajt Krompir, Kornet, verovatno znate za njih. E pa ta Ivan Tobić, nekim mojim pažljivim istraživanjem došao sam do zaključka da Ivan Tobić bio prvi slemer u Srbiji i on je na tom prvom slem takmičenju u Domu omladine Beograda pobedio tako što je prekršio sva pravila i tako što je svirao frulu na nos. Uzeo je frulicu i svirao je na nos, publika je glasala za njega i on je uprko svim slem pravilima osvojio prvo mesto.
Tako da može se reći da slam je kontradiktoran i u samim svojim početcima sva svoje pravila je prekršio. Onda se održalo još jedno slam takmičenje u Domu omladine Beograda 2003. godine, da bi, ja mislim, 2004. godine, mislim da je to bila 2004. održano jedno takmičenje u Studentskom kulturnom centru, gde je došlo do masovne tuče. Došlo je do masovne tuče gde je Studentski kulturni centar bio toliko polupan da, da ta velika sala nije radila narednih mesec dana. Konkretno tu su došli reperi i napravili haos. Došao je momak iz Bad Copy-a, prozivao je voditelja programa, prozivao je publiku, 20 minuta je verglao na sceni i onda neki slemer koji je imao popularno ime Kaciga i koji je nosio neku kacigu na licu, prišao mu i nokautirao ga. Tog ga je nokautirao, krenula je masovna tuča u Studentskom kulturnom centru Beograda i kulturni centar je bio demoliran jedno mesec dana. O tome piše Kosmogina. Biljana Kosmogina, možete pročitati njen tekst na našem sajtu, ona je prisustvovala tom događaju. Tako da, eto, to su neki početci slema u Srbiji. Inače, Nemci su doneli slem u Srbiju, u Hrvatsku, u Bosnu, u Sloveniju, svuda. Znači, neki uticaj Nemaca koji su dolazili ovde, prvih tih nemačkih slemera, uzrokovao je da se ovde napravio te prve slem scene. Onda dolazi do nekog neprirodnog zastoja u slam sceni, dugo se ništa nije dešavalo. Bilo je neki događaja, nastupali su ljudi pojedinačno, ali nije postojala neka sistemski organizovana slam scena. Onda se pojavilo pesničenje. Pesničenje se pojavilo koje je bilo jako interesantan događaj. To je vodio Prote iz Škarta, ne znam tačno, imam tamo u papirima koje godine je nastalo, a sada se ne vraćamo na to. Na tom pesničenju su nastupali razni izvođači, muzičari, slemeri, reperi, angažovani, razne ugrožene grupe, ali između ostalog napravljena je jedna izvođačka scena gde su nastupali jako interesantni alternativci. U okviru tog pesničanja je održana i slam radionica Milene Bogavac i snimljen je dokumentarni film Slam Danila Bećkovića. Tako da u okviru tog pesničanja i tekako je bio zastupljen slam i imali su i prostori i sluha da čak naprave jednu značajnu, po meni, slam radionicu. Paralelno sa tim i Poezin kreće sa svojim događajima 2009. godine na Akademiji. Pa od Akademije pa na ovamo promenili su 27 noćnih klubova, bukvalno su nastupali svi koji su mogli da nastupe, svi mogući alternativci, svih fela, tako da neki bum koji se dešava u toj izvođačkoj poeziji, u toj usmenoj poeziji, kreće ponovo neke, ajde da kažemo, 2008. 2009. godine, kad se sve vrtoglavo ubrzava. U Novom Sadu isto poezija u kući u CK 13 koju su vodili feministkinje, ne znam, Maja Solar, Jelena Anđelovski i ekipa, zatim Poetarium koji je nastao po ugledu na sve ove ostale događaje koje vode Nikola Oravec i Bojan Samson. Tako da u nekom trenutku ta scena je ponovo buknula i ponovo je dobila na značaju, ali ovaj put mislim da ta scena se rađa, rodila se stihijski, ali sve više dobija neki sistemski oblik, tako da verujem da ta scena će živeti u narednim godinama, da je to nešto što će i dalje da raste, da cveta i da menja svoj oblik. Ajno. Hvala Milane. Ja bih iskoristio, pošto nam se vaša drugarica Elena priključila iz Makedonije, da kaže i ona o recimo nastanku. Elena, da li se čujemo? Volio bih da kažeš nešto o makedonskoj sceni. Izvoli. Zdravo. Izvinite, ne možem da uključam kamera, pri kraju mi je net, pošto sam na mobilni. Pa samo nakusok je kažem deka nije sme mlada scena. Počnavme 2010-a. Kaj na slemot dojde so jedna rabotilnica za slem, koja što biše održana od strana na germanski od slem MC, Michael J. I potom od 2011-a počnavme da gi pravime nacionalnite slem nad prevari,
кои што без прекини се одржува до ден денес. Настапувавме, дел од нас имаат настапувано кајваз во Србија, во Белград, на станите што ги организира Милан и Поезин, потоа во Нови Сад, на Поетариум, и во Врање на што се организирани од Стихија. Така што мислам дека најдобрата меѓународна соработка ни е токму со вас. И веќе неколку години, мислам 3-4-5 години поред, ги спраќаме победниците на Европското слем првенство, каде што нели сме се сретнале и со Ненад, Симонида сум ја запознала во Белград. Така што тоа би кажала накратко за нашата сцена, а исто и како вас, од лани сме вмрежени со светското европско слем првенство, каде што нели сите работиме на обеднување на таа глобална слем сцена, и работиме на организирање на еден слем фестивал кој што ќе биде масовен по бројност, не само на публика, туку и по број на учесници и учеснички. Хвала. Hvala lepo za upoznavanje sa našom komšijskom susednom scenom. Ovde je predstavljeno zapravo i sam dolazak, puno toga smo saznali i kako funkcioniše scena na ovim i širim prostorima. Evo ja se zahvaljam i Milanu, malo pre pomenuo, da, Mario Kovač, njega sam gledao onda kad su dolazili, zaboravio sam mu ime. Šta me zanima sada? Prvo, Milan je pomenuo jednu interesantnu stvar, da mora doći do neke vrste sinergije sa zvaničnom poetskom scenom ili tako, ali s druge strane nisam baš siguran, prateći ovako, na primjer, kolegijalno, kažem, i znamo se odavno, a i bavimo se sličnim poslom, pošto je Poezin i bavi se i produkcijom i organizacijom i tako, nisam siguran da postoji neka, kako bih rekao, podrška, na primjer, zvaničnih institucija. Znači, ne pričam o onim ad hoc događajima kada vi jednostavno uđete u neke, ne znam, privatne klubove ili slično, već kako ide, znači kad se vraćate na početke, nego pričam na nešto kao podršku nezavisnoj kulturi, nešto što bi po meni trebalo da bude podržano državnim novcem vezanim za kulturnu politiku, jer vidimo da ovo nije nikakav usamljeni incident ekstremni, nego da je jedna svetska umetnička forma. Kažem, nisam stekao utisak da, dobro, grad, u ovom slučaju naravno Beograd ili Ministarstvo kulture, preterano podržavaju ovu formu. Pa, eto, koga hoće. Izvini, Milane, samo da kažemo, treba to imati na umu, naravno, da i zavisne umetničke projekte, oni nisu u stanju da finansiraju onoliko koliko bi trebalo, koliko se izdvaja ukupno iz budžeta za kulturu, tako da ne bi ja mnogo zamerila konkretno Ministarstvo kulture, oni jednostavno nemaju da. To je vrlo siromašna, naravno, ne mislim siromašna država kao tog da nema prirodnih bogatstava. Ima i ljudskih resursa i prirodnih bogatstava, ali nema mnogo para zato što se od njih pravi ono što ne treba. A o tome ne odlučuje ni ministar kulture, niti verovatno iko iz Ministarstva kulture, niti bilo ko iz nekog sloja i ole kulturnog. Mislim da o tome neko drugi odlučuje. Nećemo pominjati i nećemo o tome raspravljati, ali bi, s obzirom na to koliko se daje, na primjer, za vojsku i policiju, verujem da je jasno na šta ciljem pritom. Tako da ne bih zamerala Ministarstvo kulture, oni nemaju dati. Možda bi dali. Kad god može, oni bi dali, ali nemaju stvar. Pomenuo samo da se u poslednje vreme malo češće organizuju, tačnije pred koronu, češće su se organizovali ti neki slam događaji u Novom Sadu pod pokroviteljstvom Evropske kulturne prestonice. U jednom trenutku su došli slemeri iz Japana, pa smo imali zajedno sa njima neko izvođenje i sad opet nešto, čuo sam da se interesuju generalno za slem poeziju, sad opet, ne znam,
to bi najbolje Milan mogao reći, pošto on i piše projekte i to. Iz nekog mog iskustva, ono što se dešavalo nama koji predstavljamo Poezin, dok nisu došli naprednjaci na vlast, dakle dok nije došla Srpska napredna stranka na vlast, nama su prolazili projekti. I mnogim udruženjima koje se bave savremenom kulturom na neki alternativan način, underground način, šta god, prolazili su projekti. Poezinu su prolazili projekti na gradu, prolazili su na republičkim konkursima, imali smo jako dobru saradnju sa slepima, dva puta nam je prošao taj projekat gde smo imali sinergiju, znači slepe osobe koje, zapravo imali smo saradnju sa gluvim osobama koje su koristile znakovni jezik, a slemeri su glasom izvodili poeziju koje su gluve osobe napisale o svom životu i o problemima koje su imale tokom života. Trenutno sada smo napravili neku saradnju sa slepima, pa ćemo vidjeti da li će nam proći taj projekat. Zato sam permutovao. Zatim na gradu smo imali nekoliko pesničkih festivala koji su bili baš ono spoken word i slam festivali po raznim mestima u Beogradu. Znači, grad i Republika su imali sluh za naše projekte. Međutim, onog trenutka kada je došla Srpska napredna stranka na vlast, gubi se svako razumevanje za tu neku scenu koju ja predstavljam i koju verujem da i ti predstavljaš i za koju verujem da predstavljaju mnoge organizacije kako u Beogradu, tako i širom Srbije, a koje predstavljaju neku savremenu kulturnu scenu, drugačiju kulturnu scenu koja nije na jaslama države i grada, a koja opet konkuriše kod države i grada u želji da na neki način ponudi kulturu van institucija, a koja bi opet jeli Srbiju predstavljala i u inostranstvu i ovde kao zemlju koja može da ponudi razne kulturne sadržaje. Međutim, dolaskom naprednjaka na vlast, ta grana se seče, oni apsolutno gube sluh za bilo kakvu alternativnu underground kulturu i uglavnom finansiraju svoje neke organizacije koje se osnivaju tri dana pre konkursa i koje bukvalno ono ne bi pasa maslom pojeo, znači nisu postojale, nisu ništa radila, dobijaju ogromno sredstvo. Tako da što se tiče ovoga o čemu sad pričamo, to zavisi od trenutka. Znači, zavisi od toga ko je na vlasti, zavisi od toga ko predstavlja ovu zemlju i zavisi od partije i od ljudi u toj partiji kakav imaju stav prema savremenoj kulturi, kulturi koja je, ne znam, alternativna i koja se ne uklapa u te okvire, tradicionalno, nacionalno, etno, šta god kulture. Tako da čekamo neka bolja vremena, ili da oni dovedu u okviru svoje partije neke ljude koji su edukovaniji i koji će razumeti tu našu scenu, ili da sačekamo jednostavno da oni postanu istorijsko sećanje. Tako da mi imamo strpljenja. Imamo jako mnogo strpljenja, a sigurno nećemo odustati ovo što smo započeli da radimo. Sledeće pitanje u eto ovom, da kažemo, finalnom delu našeg razgovora, gde smo se dotakli baš mnogih stvari i mislim da će se i u tekstu i kasnije puno toga razjasniti o slam sceni, to je na sadašnju situaciju, rekao si sad jednu interesantnu stvar, čekamo bolje vremena. Evo i mi se, na primjer, sada u ovoj situaciji, mada i to može da bude, hajde da kažem, igrom slučaja prednost, na primjer, u ovakvoj formi neke priče, ali naravno ne može se slam izvoditi online. Nalazimo se u vrlo teškom vremenu, koje će naravno, kao i sve, jednom proći, doći će do nekog, nadam se, revivala uopšte kulturnog života, jer jednostavno tako mora da bude. I epidemija kuge se završila, i španske groznice, pa će i ovo. Poezin je imao, ja mislim, prošli mesec jednu jako interesantnu akciju gde ste bukvalno otišli u neki prostor, kako sam video, van grada, izveli slep nastup i slično, snimili i tako. Kako, kažem,
dok naravno sa epidemiološke strane dođe do poboljšanja situacije. Kako otprilike vidite svi autori, svi kulturni i radnici, kako se kaže, i ljubitelji kulture su željni dešavanja. Da li će se nešto možda oko same slam poezije promeniti nabolje? Zapravo, šta očekujete od postkoronarnog doba koje će kad tad doći? Očekujemo da će ti događaji da buknu. Znači, kada prođe ova korona i pandemija i kada se vrate stvari u normalu, ljudi će biti željni. Ljudi će biti željni provoda, zabave, ludila, bit će željni svih mogućih kulturnih sadržaja i očekujemo da će ova naša scena da eksplodira. Da će biti sigurno jedno 5-10 puta jača nego što je bila pre korone, jer ljudi će biti željni svega. I samim tim što će biti želje svega, to će biti takav jedan talas energije, takva jedna snaga koja neće moći da se kontroliše. Eto, to očekujem. Ajde. Simonida, vi? Da, sigurno je tako. Ovo što se držalo u ekspres loncu mora da eksplodira, ili kroz ventil ako ne izlazi, onda će eksplodirati. Ja? Tako da verujem da će biti mnogo, mnogo intenzivnija, ne samo slam scena, nego generalno ove kulturna scena, jer ako sada imamo pozorište od 200 mesta, u njemu 40 ljudi, naravno da će onih 160 koji nisu mogli da kupe kartu u nekom narednom periodu kada se rešimo ovih nedaća, sasvim sigurno će hteti i oni da dođu, da nadoknade propušteno. Inače, vezano za finansiranje projekata, sećam se jednog projekta u Muzeju savremene umetnosti, čini mi se, na Novom Beogradu, kada su finansirali pozorišnu predstavu od 24 sata ili tako nešto. Eto, za mene je to, na primjer, promašaj, a s druge strane nije možda finansirano neko takmičenje slemera, što je po mom ličnom shvatanju, jel da, bilo mnogo važnije i mnogo bolje, no to je stvar ukusa, ne može u kulturi baš toliko da se meri. Nema ni daljina, ni brzina, ni visina, ništa, i onda je jako teško odrediti šta je tu važnije i šta je, za nas je naravno ovo najvažnije, ali očigledno razmišljamo isto. U tom smislu možda će se promeniti to kada se promeni vlast, a možda i neće. A možda će i za vreme ove vlasti da se promeni u našu korist, sve zavisi. Da, to sve zavisi od one komisije koja tamo sedi i bodle, ja bih rekla. Da, rekli ste bolje, a ja bih rekao kao zašto ne finansiraju ovo kao bolje, ja bih rekao zašto ne finansiraju ovo kao drugačije. Hajde malo da vidimo, da izađemo iz ovih okvira. Hajde nešto drugo da vidimo. I tako. Nenade, šta ti očekuješ? Pomenuo si da je upravo i epidemija COVID-a prekinula taj neki interesantni slam uzlet u Novom Sadu, još pojačan sa ovim, kako bih rekao, podrškama Evropske predstavnice kulture. Da li će se to nastaviti po tebi? Šta misliš? Ja se nadam da će se nastaviti, ali vrlo je bitno da su počeli ljudi da se interesuju upravo iz tih akademskih krugova koji su već dugo na književnoj sceni, ali zapravo nisu mnogo znali niti čuli o slam poeziji, pa se malo to probijalo, bar što se tiče marketinga. Tako da mislim da je dobro došlo zapravo svako dešavanje koje su pokrenuli u skladu sa u odnosu sa slam poezijom. Sad, nakon pandemije, ja se slažem sa Simonidom i Milanom da će ovo da bukne, jer nakupilo se dosta i ideja i nekih potencijalnih saradnji, što se tiče slam poezije, a i nekih sličnih, da kažem, žanrova u saradnji sa muzičarima, recimo, i drugim interpretatorima i performerima. Tako da ja očekujem nakon pandemije da, pošto su se ljudi uželeli generalno uživo izvođenja i poezije i slušanja muzike i generalno bivanje na tribinama što se tiče same književnosti, smatram da će biti veoma žešće nakon pandemije.
Da će svi da se pelci. Verujem da će tako biti, ne znam. Pa to je kao posle prvog i drugog svjetskog rata. Jazz age. Kao posle prvog i drugog svjetskog rata. Znači, momci posle prvog i drugog svjetskog rata koji su preživjeli uopšte nisu morali da brinu o tome da li će naći devojku. Znači, po 5-10 devojaka su se kačile od njih. To je bilo ludilo. Svi su skakali, hteli neke doživlje, hteli da vode ljubav, tako da verujem da će se i sad nešto slično desiti, desit će se jedan talas energije. Inače, mi smo sada, pošto ja ne volim da mi neko vređe inteligenciju, a ovaj krizni štab je imao zaista neke ideje i zamisli koje vređaju čovjeku inteligenciju, počeo od toga da kada se sluša muzika, ljudi više otvaraju usta, pa će lakše se zaraze i ostalo, jer pevaju. I da recimo preći da se zaraze neko u kafiću nego neko ko menja 4 prevoza kada ide na posao i kada privreda radi punom parom, a eto sad neko ko pije kafu, on će jeli da donese koronu i svi će da pomiru od korone. I od one priče da će biti puna groblja penzionera i da ćemo svi ono da pocrkamo, do priče idemo na fudbalske utakmice i šta je vama problem što ljudi idu na fudbalske utakmice. Tako da smo mi napravili, sad kad su uveli ono preko vikenda prvi put da klubovi rade do 2 sata, mi smo napravili after poezin u 11 sati, tako reći skoro ujutru, koji smo nazvali poezin u skladu sa kriznim štabom Srbije, gde smo napravili događaj u bašti, jeli na otvorenom, gde su ljudi nastupali i izvodili poeziju M bašta, M otvoreno, M šuma, M u 11 sati, pa mislim da će KON biti jako zadovoljan. Tako da, eto, trudimo se da doskočimo svim stvarima koje vređaju inteligenciju. Dobro, Milane, hvala. Ja sam hteo, kao što sam i najavio, da vas zamolim, naravno, ako hoćete, da evo na samom kraju ovog razgovora čujemo i neku pesmu, stih, ako ste raspoloženi da podelite sa mnom pre svega, a kažem i posle čitavcima, pa imali od vas četvoro autora nekog ko bi mi izašao u susret? Pa ja sam čuo da i ti pišeš poeziju, tako da očekujem da i ti nešto pročitaš danas. Nadamo se da ćeš pročitati. A evo, ja imam jednu da. Imam jednu pesmu koja bi mogla baš da govori o izgubljenim dušama, da li za vreme pandemije ili dok nije počela pandemija, zove se Izgubljene duše u noći. Lovim izgubljene duše dok moj prijatelj pušta muziku. Negde u mraku podmukle ulice skupi automobili vrište, silom pokušavajući da uguraju ružnoću u nepostojeći parking. Ulovile su me izgubljene duše dok mi ti nesigurno prilaziš. A radije bi pobegla nego ostala. Sve se u tebi lomi. Pokušavaš da se ne povrediš u ta dva koraka. Prosipaš pivo, ali spasavamo čašu. To je već razlog za široki osmeh. Tvoje drugarice me proučavaju, iz biologije sam dobio 3. Hvalim ti se svojom 7 kosom dok tvoja plava kosa sija u mraku i privlači poglede u klubu. Noća sam ti pokazao svoje najbolje ljude, lepi su i ponosni. Pružio sam ti otvoren dlan, ne da te poljubim, već da pozdravim tvoj nemir. Laku noć i dobro jutro, prijateljice. Noć je neprijatelj ako zaglaviš u gradu, crna voda je podmukla i može da te udavi. Čuvaj se gužve, devojčice, noćni autobusi su najgori, dok alkohol besmisleno vri u nama i praznina nam se cereka kroz zamućeno staklo. Sačekaj sunce, devojčice, ono će ti reći sve. Svetlost će te pokriti u trnulu i rasterati bezimene kreature. Hvala. Da čujem sada kolege. Evo, ja ću za kraj ovako jednu vesele prirode. Ona je zapravo parodija na dečju pesmicu, a izabrala sam ja, prvo što je malo kraće, pošto su moje pesme jako dugačke i ne bih da slušalce i gledalce da previše opteretim, a drugi razlog je što je vrlo aktuelna, naime, po meni ove prethodnih 365 dana najvažnija i najzanimljivija tema je zapravo
Jovanjica, a s druge strane primetila sam da neki deca nekih mojih prijatelja koje su učenici gimnazija, ovi, vrlo su se oduševili ovom pesmicom i u to ime, evo, pesma se zove Išli smo u Jovanjicu. Išli smo u Jovanjicu da sadimo travicu. Znate ona suva što može da se duva? Gleda koka sa plota i ona bi da smota. Muče glasno kravica, što je dobra travica. Krčkaju se sarmice od zelja iz Jovanjice. Koko su je kuvali, svi su se naduvali. Pitali smo jednog vola, kaže da je to rukola. Besno laje verna kera, misli to je list celera. Išli smo u Jovanjicu da sadimo travicu, znate ona suva što može da se duva. Sve domaće preživare videli smo kako vare. Pitali smo guske, ćurke, pitali smo Marka, Janka. Svi vole na žurke zbog jovanjičkog skanka. To je to. Bravo! Bravo! Bravo, Simonina! Ah, nije to ništa. Dobit ćeš ovaj medalju od ovaj Nikolića, dobit ćeš ovaj kolajnu. oni dele. Inače, pesmu je ovaj autor politike, no se satirikone, rekao da će da objavi, međutim, onda je odjednom dobio uveštenje da ne može da se objavi. Bravo, hvala. Pa zašto pričaš o sarmama? Ne razumem zašto ne bi mogle sarme da budu na ovu politici. Sarme ne mogu, da, ima i pesma o sarmama, da, upravo si imao kiselom kuputu sarmama, a ta je malo duža, a ona zbog dužine nije mogla da bude objavljena. Ima uvek ne. Sjajno. Nenade, jel hoćeš ti nešto podeliš sa nama? Može. Meni malo samo baguje, pa kasnije mi dolazi zvuk. Nadam se da me čujete sad. Ako hoćeš, podelit ćemo 100 evra, evo. Dobro. Evo, ja ću izvesti jednu pesmu, to jest pročitati, zove se Mrtvi rudarski govor. Ja sam ratovao na 4 fronta i zatrpan sam u bogatstvu i obilju državnih izvoza koji donose visok BDP. Ovaj raj je naš pakao. Životarim tamo gde je Edip vaskrsao i kopam njegovo zlato. Moju smrt ne prepoznaje ni poslodavac. U fenjeru čekam tebe da me primetiš. Iz fenjera vidim tebe kako, iznad zemlje kako lepiš umrlice za trećinu prosečne plate za polovni frižider iz Drugog svetskog rata. Švercuješ rasparene patike iz second handa. Lažna politička korektnost čini te neduhovitim. Ostavlja ti humor u cipelarniku i čarape su ti večno rasparene, ne znaš gde su ti stopala, a masiraš tuđa stopala da gaze tvoju glavu. Život u kontejneru što ga neprekidno trpaju iskorišćenim kondomima, guzatim manekenima i skupštinskim novinama obrisanog izmeta, ne mirišeš više. Ne mirišeš svežun i domaću supu. Ima li malo kiselog mleka? Uželeo sam se kiselog mleka. Iz ove garaži vidim žurbu za nalepnicama kućnih bazena, bilbordima srećne porodice, poštuješ saobraćene znakove ispisane flomasterom, glođeš neočarupane batake marinirane plastičnim otpacima, gutaš vodu sa izvora deponija posle seksualnih okršaja, blagosiljaš pomor ribe u rekama, pomor reka u cevima, greješ se zimi na toplo sažaljenje i zakazuješ hitnu operaciju pluća 5 godina unapred. Klanjaš se institucijama, ljubiš im kiše opušaka, moj skelet ne miruje potkolenicami cupka, gaće nemam, kajš mi ne treba, moj skelet vapi za grmljavinom nerođenih potomaka, željnih pravde, željnih osvete, ti i ja vodimo isti život. Uželeo sam se malo kiselog mleka. Buržujsko dete koje maltretira svoje drugove postaće vlasnik mojih ruku natopljenih u uranijum, u pluća zemlje što je vadim i katran koji sipam u svoje grlo zacrneće se nebom u vidu pesme koja će pohoditi na želudac grada da ga razori do temelja. Slušat ću svoju himnu kako grmi u maršu iznad ove jazbine dok ležim sam na crnom kamenu i čekam svoju presudu. To je to, mislim da je... Odaću kimu za kamen bez svog znanja.
Pobedit ćeš internet, malo puca, ali pobedit ćeš samo napred. Ali kada je Nenad počeo da govori, prvo što mi je... Bravo! Prva asocijacija koja mi je pala na pamet bila je, ja sam gazio u krvi do kolena i nemam više snova. I malo... baš, apsolutno se uklopa i s vama pa fali bela jutarnja rosa i to je to. Da. Da. Sve si se čuo, malo te zezu internet, bar meni se čuo. Jeste, bez kraja. Meni se jako dopalo, jer imao sam prilike da čujem tri totalno, pa ne baš toliko različite, ali dobro, to je slam. Različiti aspi, ima tu i ljubavne, i socijalne, ironične, sjajno. Meni se ovo dopada. Možda Elena ima neku pesmu. Ja sam Elenu baš upravo i hteo da pitam, ako nas čuje, da i ona podeli nešto sa nama. Elena, da čujemo slam. Ve slušam, da. Ako se soglasuvate, deka bi bilo prikladno da kažem nešto bez kamera, onda može, samo da čujemo. Dobro. A v momentov na pamet mi pa je jedna pesna, što se vika Mojot maš. Ok. Додека го чекам мојот маш, пијам чај од дошт со точно 7 капки лимон и ниту едно чајно колаче. Додека го чекам мојот маш, пијам чај од дошт со точно 7 капки лимон и ниту едно чајно колаче. Затоа што сум на диета за мојот маш. Додека го чекам мојот маш и пијам чај од дошт со точно 7 капки лимон и ниту едно чајно колаче, гледам во соседниот лес како се бакнува влюбена двојка, засрсувајќи ги своите примерни чувства со неколку калории и плумка. Додека го чекам мојот маш и пијам чај од дошт со точно 7 капки лимон и ниту едно чајно колаче, и гледам во соседниот лес како се бакнува влюбена двојка, засрсувајќи ги своите привремени чувства со неколку калории и плумка, го дочекувам мојот маш на прагот од неговиот стан. Не, мојот маш нема нечии туѓи остатоци од карми. Не. Мојот маш нема нечии туѓи остатоци од карми. Мојот маш има нечии остатоци од туѓа плунка. Браво. Браво, Елена. Ostao je još jedan čovjek koji treba da čita svoju poeziju, a zove se Vlada. Pa ja sam napravio grešku što sam rekao Milanu da zapravo ja pišem neke druge forme, ali po neki put u specijalnim situacijama, kad je bilo dobro u osnovnoj školi, a ovo je pesma, evo da, našao sam je u arhivi. 11. maja 2014. nastala je na putu motorom između Kruševca i Kragujevca, kada sam išao da posjetim svoju sadašnju ženu. Zapravo je posvećena mojoj ženi, pretpostavljate da je ljubavna. Pa dobro, ajde da probam. Kad sam te poljubio u Carevoj porti, srce mi zapeva ko nekad davno i grudi mi ispuni tvoj dah vreli, da bude za sećanje nezaboravno. Oseti kukus tvojih usana opime poput šupskog vina, a grad od Bagdalon zaolik zbog tebe, a ne zbog slave iz davnine. Izgubi pogled u tvome oku tamnom i dubokom poput jezera na gori i ne ču prolaznike i ne videh ljude, tvoja mi ruka spokoj stvori. Dete ulice mi priđe i reče da ga darujem jer mi lepa žena. Daću i bogatstvo ako mi predskaza da bit ću s tobom u skora vremena. Dok mi pogled uživa na tebi, razum mi ode nekud bez traga. Odavno se nisam smejao iz srca kao sa tobom, Marija draga. Plašeću ptice, menjaću gradove, učiću pilote da nisko lete. Samo mi dođi, Mašo, u snove, zbog tebe postah srećan ko dete. Bravo! Evo baš slab štimung, ali možda ću da naučim. Zašto?
Razne pesme su moguće, razne pesničke estetike, nema problema. Ljubavna, angažovana, lična, sve to može da se izvede u formi slema. Puno ima slemera koji izvode samo ljubavne pesme, to je potpuno legitimno. Znači, tu ne postoji neko ograničenje, niti bilo šta slično. Naglasak je na performansu, samo to, ništa drugo. Pa to je glavno da se nauči. Ništa, onda ću morati na sledećem ovom, kako se zove, skupu poezina. Dođi da nastupaš. Ne da nastupam, nego da učim. To. A nadam se, pričao sam sa Milanom, Nenad i Simonide, Jelena, ne znam, mi odavno dogovaramo taj neki dolazak negde, pa ja se nadam da će doći vreme da se i tako malo družimo. Ja vam se najlepše zahvaljujem na ovom divnom razgovoru. Ja sam puno inače naučio o slemu. Nadam se da će i čitaoci portala puno saznati od istorije do puno interesantnih stvari o sceni, istorije i tamo i ovde, kako bi se reklo. Čuo sam divne pesme, upoznao sam divne ljude. Puno vam hvala. Puno vam hvala ovako prijateljski. Ja bih voleo da... Eto, ja bih voleo da se vidimo što pre uživo. Hoćemo. Tako. Sve najbolje, pa vidjet ćemo se, nadam se, uživo. Hvala vam puno svima. Važi, zdravimo se. Doviđenja. Ćao svima. Ćao. Ugašen? Ugašen?